upravo isključujemo potrošača koji ima dugovanje 67.934 dinara. Žice su presečene neplatiši u Resavskoj 33, a bez struje će ostati dužnici na 1000 različitih lokacija. Da bi ponovo mogli da upale svetlo u stanu, pored duga moraće da plate 4200 dinara, a oni kojima su dugovanja veće od 30.000 dinara platit će veću kaznu po zakonom propisanoj skali. Isključili smo prvog potrošača, da ima oko 1000 naloga, 50 ekipa je na terenu. Znači, imamo i razne neprijatnosti, gde ne budemo mogli danas da isključimo, gde budemo imali problema, sutradan dolazimo sa asistencijom policije. To je normalno i treba isključiti. Da li vi redovno plaćate? Uvek, uvek. Treba redovno plaćati kako? Gde to ima na svetu da se ne plaća struje? Mislim da oni koji ne plaćaju treba da budu sankcionisani. Pa ne plaćamo redovno. Oni koji ne plate dug, kamatu i troškove izvršitelja mogu da očekuju zaplenu imovine. Najmanje dugovanje za koje se isključuju je 10.000 dinara, a najveće dugovanje su milionska i nekoliko stotina miliona dinara. Mi smo krenuli prvo od najvećih dugovanja, pa kako budemo isključivali najveće dužnike, onda ćemo posle one koji duguju manje. Osim sprečavanja dalje gomilanja dugovanja, na meti isključenja naći će se i neovlašćeni korisnici struje. Rezultati ove akcije, kako kažu u EPS-snabdevanju, već su vidljivi. U proteklih 6 meseci naplaćeno je preko 140 miliona od onih koji su krali struju.